Dobar dan, dragi moji, vi gledate još jednom 5 minuta s Tamarom. Danas se nalazim u centru grada, a gde i kojim povodom, ako ostanete do kraja emisije, saznaćete. I evo, kao što sam obećala, nalazimo se na jednom prelepom mestu za sve devojke. Ja pretpostavljam da svaka koja uđe nekako se razneži, evo ja samo što nisam zaplakala. A nalazimo se u salonu Venčanica Dar. Pored mene je vlasnica Tijana i ona će nam reći od kad postoji ovaj salon i ceo ovaj brend. Draga Tamara, dobar dan i drago mi je što ste došli kod nas. Baš se radujemo da vas ugostimo i da uživate u ovom našem prelepom ambijentu. Tako obično kažu devojke kada dođu, gledamo da bude romantično, da bude dobra energija, da bude puno ljubavi i da biraju devojke haljine koje žele. Mi smo na tržištu venčanja već 23. godina, znači dosta smo stvarno. Bila sam tada još, mislim da sam imala 26-27 godina, tada su se moje drugarice udavale, a sada je došlo dotle da se, eto, od deca, od dece, znači... Od drugarica? Jeste, došlo je do toga da se ove njihove drugarice udaju i da uživamo, eto tako, kažem, u ovoj drugoj generaciji, znači, devojaka. A šta sam htela da vas pitam, da li postoji sujeverje da ne smete da obučete venčanicu pre venčanja? Pa to sujeverje nekada postojalo, mislim tada kad sam eto ja počinjala, možda pre 20 godina i više, ali sada apsolutno mislim da to više nije neka takva tema. Devojke jedva čekaju, na primjer ima devojke koje kažu joj, hoću da obučem venčanicu, možeš i da naiđe neko ili će on što pre da me zaprosi i tako. Tako da to nije više neka, da kažem, izazovno pitanje. Više je ono da mladoženja vidi, odnosno to je nešto što je da i dan danas aktuelno. A da vas pitam, posle 23 godine kada vam devojka uđe u salon, da li odmah znate koja je venčanica pristaje? Pa ja uvek gledam da ne iskažem neko svoje mišljenje, nego pustim prvo da devojka kaže šta bi želela, mada i volim ta, znači ako mislim čak i da je stoji možda princeza, ona hoće sirenu, ja gledam stvarno da može da prvo to vidi, da ostvari, da ako je samo znači za tako nešto raspoložena, ali znam apsolutno koji model je dobro stoji, najbolje. Svaka čast, hvala vam još jednom što ste nas ugostili, a vi ostanite uz nas i pogledajte kakva je ova čarolija.